imao dobre cijene, on je mogao čopiti najbolju trebu. Bilo to ovako, možda smo se jedno 3 mjeseca mi zabavljali. Ali ono, do pasa. Nema maknu dalje, ne da treba to tamo vam. Njemu je ona boca ispala, razbila se u stvonu i zabuljio se u mene. Ja sam od krvi mesa, meni žena treba svaki... Svaki čac. To je bilo davno, 65. godine. Još sam bila 8-godišnja u školi, 8. razred. Mada sam ga i znala i prije, jer stanovao je moj kum Gavrilo, stanovao je blizu nas i on se družili i tako da je dolazio kod njih i tada smo se i upoznali. I ja sam odšla, 8. razred sam bila, odšla sam na ekskurziju u Dubrovnik i poslala sam u razglednicu i nešto sam napisala, ne sjećam se baš da šta sam napisala, tako da je on dobio tu razglednicu. Poslije, kad sam došla iz Dubrovnika, ja ne znam koliko smo bili u Dubrovniku, došla sam ovdje i upisala sam se u Mladi metalac u Pohor. On je igrao tamo i tamo smo se viđali skoro svaku večer. Išli smo u kino, tako da se nismo odmah ono na početku zabavljali, on je već imao neke djevojke. Sad ću ja to da kažem kako je bilo. Ona je to poslala, međutim, i ispričala je svojoj drugarici s kojom je išla u školu. Kad ona mene zasrete, kaže, šta si ti praviš, bala mangup? Cura crče za tebo, Matini Habera. Kako, rekao bi ona, koja cura? Pa kaže, Mira, ma mrši ti, rekao i ona. Kako bolan, pa tako, rekao, šta hoćeš ti, ja sam sa njenim roditeljima već bio dugo prijatelj. Pošto sam ja igrao i folklor, igrao fudbal, njen tata bio blagajnik nam u klubu i svi ga zvali dedom i bio mi drag. Ja oca nisam svog upamtio i njega sam zaista volio ko oca. A njena mama, ona je mene obožavala, radila u domu zdravlja, tamo ga je domu radničkom gdje smo mi imali probe. I bio sam ljubimac, inače, i tih ljudi tamo i stalno je tako bilo. I ja onda, kad se probe, njena mama meni kaže, molim te, pripazi na nju, doprati. I ja nju dopratim do vrata i pošaljem je mrš u kuću. Ja odem djevojci, nisam ni sanjao da ću se s njom zabavljati. Sve to trajalo, šta ja znam koliko, možda i pola godine. Štafeta Titova se nosila, pošto sam ja već bio mangup, imam i motor, došao iz vojske, važio za momka glavnog Buhadžića. I idemo mi nositi te štafetu, obukli se narodnom nošnju i ona će sjesti sa mnom na motor. Međutim, kako smo krenuli, da predamo štafetu u Najliđi, u opštinu. Kiša je udarila iz neba i zemlje i mi smo negdje u Binježevu zaustavili. Išao je i kamion vojni, pošto smo mi bili iz remontnog zavoda i cure su prešle u podunu Ceradu da ne kisnu, a mi smo nastavili. Međutim, u međuvremenu neko je naglo zakočio i mi s motorima svi. I ja da ne udarim u nekoga, ja u jarak i preko glave, kako bi mi fes bio na glavi, to se je nataklo, ne mogu ga skinuti. I ona je tada vrisnula, eno moj memo, pao. Ja sam, to je neki osjećaj, nešto me, šta ja znam, nemam pojma. Kad je pao, nešto sam osjetila da mi je bilo teško, kad je on pao. I od tada mi je to nešto, da ja znam. Mene bolila glava, a ti plakala. Jeste. Evo tada je krenulo. Kad smo se vraćali, kad smo
tamo odigrali to kola i šta ja znam šta je bilo. Vratili se kući. E onda ja vidim da tu nema, Boga mi je to neka ljubav. Došli smo do vrata i ja kažem onaj, ajde to doviđenja. I onako okrenu se tamo, a ja za ruku, stani. I poljubimo se. Kad sam ja bio stidan, ja nisam ti ništa znao, bio mlad. Nije on bio stidan, ja sam bila stidna, a on je bio... Ali ona se ukočila sva. Ko stid je, strah je, šta li je bilo, šta ti je rekao ona? Ni progovorila nije. Ja sam još nekoliko puta je poljubio. Tata je naišao i ona je vidio nas je i kad sam ja ušao, on odmah je rekao Miro u kuću. Kad sam ušao u kuću, malo me ošamario i istukao mi je. Malo što sam to tako, eto. Jer on, ja sam ipak bila onda i mlada i sve. Kažem, vidimo se sutra. I svaki dan smo se i viđali. Međutim, nije to bilo još zvanično zabavljanje. Ja sam i dalje nastavio nju pratiti. Međutim, primijetila je i njena mama i sve to, da tu nešto nije, nešto ima. Dan po dan, Boga mi, na veliko se to voda. Međutim, ja imam problema kući. Moja majka, starinska žena, počelo se pričat. Žene po selu, ja sam u selu, kaže, ej, hoda, onaj Hankin hoda sa Srpkinjom, ko mati, stara žena. A ja sam ostao sam s majkom, sestre mi se poudale, brat se oženio, odijelio. Samo majku imam, nemam nikoga više. Volio je koć, vodo je svugdje, imao sam para, radio dobro. U gradu, radio u domu zdravlja, medicinskih sestara bilo svega, doktorica. Imao sam šta sam htio. I ja ne mogu, šta ću majci kazati. Majka to trpila, sve to mislila, neće to biti najzbilje tako. Kad je došlo vrijeme da ja kažem neko, majka, ja ću se ženiti. Ma šta ćeš se ženiti? Koga? Ona je meni stalno izmišljala, nalazila je djevojke, bilo je toga. Rekao, majka, ja ću se ženiti, pa ti sad, kaže, meni izađi iz kuće. Nemoj se ti na mene ljutiti. Majka, ko moja majka, ja ću izaći. I došla jesen, ja, Boga mi, još nije jesen, ljeto je bilo, ja sam, ona je mene istirala. Ne trebaš mi, izlazi. Ja sam tada već imao i auto i u autu sam spavao do same jeseni, dok nije bilo zahladnilo. I onda sam ja prešao kod njih, dođem kod njih, ospavam i onda sam išao i u Sarajevo spavao, imao sam ja svojih prijatelja koliko hoćete. Čekao dan, mi smo se zakazali 29. novembar, ženim se i nema drugog. Ja sam nju najviše čuvao, to mi mora biti zahvalna. Čak sam jednom svom drugu šamar udario, ona se žali meni, mijemo dira me Vaso. Ma jebote, rekao Vaso, šta je dira šamar mu ja. Dok sam bio u tom domu zdravlja, mogao sam šta god hoćeš. Doktori su me dovodili da ja pregledam sva šta je bilo. Ali sam ja se znao i vjerovatno i ponašati, šta ja znam, odgojen sam tako, jer sam ja i ko mlad, kad sam otišao u vojsku, proživio što nije niko možda. To je početak, neka nešto simpatija, nekakva nešto sam osjećala, šta ja znam, vjerovatno neku ljubav, nešto sam osjetila, jer je on stalno mene pratio kući i već ga znam, već ga poznam kakav je čovjek. Sve sam upoznala to da bi na kraju ispalo to tako. Ja sam njih cijenio ko sestre. Sve sam ja njih, one su sa mnom smjele ići kud god hoće. Motor je kriv. Motor je kriv. Cure su sve vozile, sve su one znale voziti. Pa me milicija zvala u stanicu, kome daješ motor? Nije bilo saobraćara kroz Hadžiće, svaki je mogu vozati. Sviju sam ja njih naučio voziti.
Tu je bilo 4. juli, bude ovde Teferić i iskupi se toga svijeta koliko hoćeš. Djevojaka, momaka, i ja je u jednom momentu rekao, majka, idemo se voziti. Ajde, rekao, sjed polako. I ona naprijed, ja njoj ubacim u brzinu i krenemo. U neka doba malo ide, onda ima malo strane i ja polako siđem s motora, ona ode. Išlo je dok je ono malo, išlo dok je bilo strane. Kako ona na pedala ima na motoru i ona je samo prevrnula se i ustala, kada je znala sam pička mu materna, on mene hoće da ubije. To je bilo, čitavo se Hažići smijali, Bošća gore, ona na motoru. Tako sam i prvo, onaj, ja sjednem i pozada ubacimo i vozim i kažem polako, upraviti lijevo, desno, polako, dok ne upravi. Kasnije i puštao same, i na igralište gore, jer smo mi tu imali pomoćno igralište i onda bilo prostora. I sve su naučile. I prijelo, što ja znam, vjerovatno i prijelo. Uz ljepotana. Uz ljepotana smo se vozili. Dolazile da navijaju kad ja igram. Tako, svašta je bilo. Vrlo sa riječima, nešto je privlačio. Nešto. Ali ja sam bio i onaj jedan možda od boljih plesača, Seka Bošković. Bila je starija djevojka i kad sam ja sam sa 15-16 godina počeo igrati folklor sa onim velikima. Odmah sam upao u prvi tim i s njom sam non stop pleso i naučio baš onako dobro pleso. Kad smo nas dvoje poslije i ona je divno plesala, to bi se sala okrećala za nama. To su bile starogradske, najviše su bile one pjesme, a mi smo imali orkestar tih starih nekih svirača koji su, većinom su nekad, mi smo i na narodnu muziku plesali. Nama je to godilo, uglavnom da smo znali korak. A nije bilo to nekih onih sadašnjih ovih kompozicija koje sad... Mi smo uglavnom... Ali je valcer znao svako. On je bio pojam. Poslije toga je bilo odmah dva, tri plesa, pa kolo. Kad se kolo, ne, to se je sala tresla. Jer su uglavnom sve tu bili članovi folklora. Bilo je, ja mislim, u to doba, ja ne znam, preko 30 djevojaka. Najjačiji smo bili, jer Slobodan Princip Seljo, Vaso Miskin i mi smo bili u to doba, ja mislim, prvi u Bosni i Hercegovini. Kroz tu ljubomoru ja, kad smo se zabavljali, dobro se sjećam, odizručili se i šta ja znam, posađamo se ja i on i on ja odem sa drugim dečkom u kafanu i on je pitao gdje sam ja, istraživao me, nekomu je rekao da sam ja u toj restoranu u kafani i on je došao u kafanu i vidio me sa drugim momkom i uzeo taj tu veru i stavio je u usta i svuju on ju iskrivio. Toliko pojelo, reći, pojelo. Jeste. Bilo ljubomore i s njegove strane i s moje strane, to nema. Da vam ispričam kako je kum slago da sam se ja oženio prije nego što ću ja se s njom oženiti. Oni su ti sjedili negdje u kafani i istjerali ih kasno, već nema kud. Treba im još pića. Kad ovaj se sjetio, ma kaže, znaš šta je, hajmo mi kazat kumi Milje da se ime oženio, ona će nam dat rakiju. I oni tamo kod njih u stan, na vrata, pokucali. Šta je, kuće te uva doba? Ma šut, kaže, memo se oženio, nestalo nam pića. Baba pletaru rakije i sutra dan on to popili, ništa meni nisu govorili. Međutim, jedna baba ovdje umrla i mi smo ti na sahrani. I stojim ja ovdje pored groba, kad mene punica prilazi i šapće, čestitam. Šta bi ona rekao? Pa je se oženio, ma ko bi ona? Pa kaže, ti sinoć, Gavro i Hamdo dolazili.
malo slagali te. Kaže, ja im dala rakiju. Boga mi ste rekao, slagali. U kinu smo mi imali svoje mjesto. Dok smo se mi zabavljali, to je karta bila otkupljena za čitav mjesec. I taj tamo kinđija znao je, nije on nikom prodao našu kartu. Ako mene nema, slučajno, ostalo je prazno mjesto. Naš je čošak se znao. Međutim, ja sam se družio i sa tim drugim curicama koje su bile njene jarance. Pa što ja znam, isto to je neka ljubomora bila. On je imao jednu djevojku i s njom se više ovako, kao, ne znam, vjerovatno neka ljubomora je bila i tako da sam ja čula da je on bio sa njom i ja sam odmah se našla drugog momka. To je ta priča, nema. To je bilo. A nisi rekla da sam ja s tom djevojkom prije se dugo zabavljao i da sam ja, da je to bila onako velika ljubav. Meni je došlo moguće da sam ja to i iz inata raskinuo s tom djevojkom bez imalo razloga. Baš bez imalo razloga, jer je mene samo moj jedan prijatelj, dobar drug, kaže, ma daj ti ne možeš od nje, da ne kažem šta, ti ne smiješ izaći. Ma od koga bova? Preko neću je više nikad otići. To ja kod njemu, da kažem. Iz tog inata nikad više nisam otišao toj djevojci. Da bi ona poslije toga nije mogla izdržati, pobjegla je vani i živi negdje i sada vani, nemam pojma. Nije mogla to podnijeti, a ona je to meni, ona je naturila nešto bez veze. Pa dobro, ja sam onda bila i mlada, a on je već momak bio, on je imao djevojaka ispred mene koliko... On je stari 10 godina od mene. On... Što bi ti htjela da ja šutim, da čekam tebe? Vera je pala meni. Vera pala i ostala. I ostala je takva. Ona je nju našla i ja ništa više nisam druge ni mečao. Jesi, to je jedno vrijeme trajalo, ovdje moja mama gore radila u radničkom domu, on je više bio gore kod mame nego sa mnom što je bio. Da bi poslije eto tako to, se ta Vera i šta ja znam, i opet se mi pomirimo. To je jedno 5-6 mjeseci bilo te svađe i ljutnije i šta ja znam. Posle se opet pomirimo i u to vrijeme eto tako. I više nije se... Nismo se više ni svađali, nismo se rastajali. Ja sam gore odsjedao u tom domu, normalno, ne što je tu bila punica, nego što smo mi, kad sa treninga, s futbala, ne daju nam pit. A ona je radila tamo u šanku i ona sad nama konjak nalije u džezvu i mi pijemo. Kad dođe neko iz uprave, vidi filđan pred nama, ne pije niko. Mi smo 4 godine se kao zabavljali to. Bilo je svašta tu i posađamo se i ovo i ono. I na kraju je on otišao s jednim kolegom u Italiju da tamo radi, navodno, i tamo se zadržao jedno 3-4 dana i vratio se iz Italije, donio je Veru i kao zaručio me s tom Verom. I taj Vera je danas ovdje meni na... Kad je on rekao 29. novembra hoćemo da se uzmemo, on je već prije očeo od kuće i mi se uzmemo i ovdje smo bili kao postanari. Pa ja sam išao svakog prvog platu majci odnesem, ostavio je naprag, nisam ušao u kuću, nikada. Nije me primila jednostavno. Ona je toliko bila uvrijeđena sama, a crkavala za mnom. Međutim, što ću ja, ne mogu se ja protiv toga boriti. Odnesem platu, vratim se i dođem ovdje. Iz dana u dan išao na posao, normalno, nikakvih problema, niko nije znao. Jedino mi je znala jedna doktorica koju sam zvao majkom, neka Marija Erić, koja me je volila ko oči. I ona mene zvala da idem kod nje, ustavljena, da dođem kod nje, bit ćeš, sin joj bio, više nisam joj bio sin, nego imala i ona sina, ali ja sam drugi bio. Ma neko, neću, majka, nigde, ja ću naći sebi, bit ću podstanar, šta ima veze. Tako smo ti mi, to kako smo zakazali, svadbu napravili u radničkom domu. Svadba je bila izmišljena. To se ne pamti ovdje,
ali sam ja imao samo troje s moje strane familije. Troje rođaka mi je bilo u svadbi, kojih su smjeli od moje matere. A ovo drugo su mi sve bili prijatelji i ono nešto njene, jer je njen tata, ona je rođena u Beogradu. I sad seljanka došla u Dagnu za kravu. I ja sam, tu smo stanovali, šta ja znam, koliko smo, jedno, dva mjeseca. Ja, dva mjeseca. Međutim, ja sam negdje otišao na put, majci je to dodijalo. I ona je našla neku auto i došla po nju. S vrata da joj jebe majku, ću ja sama živit, sa mnom i kući. Ova umrla od straha. I sad ja sam nju otvorila, nisam se ja prepala, nisam ništa, ajde, ušla je ona unutra, gdje je Memo, ja kažem da je on na putu. Evo, došla sam sad da vam kažem da dođete gore kući, jer ja vas, ja nisam nikoga istjerala, to ste samo vi napravili tamo, vamo, i tako da smo se mi on tu onaj poljubili, pomirili, i čim Memo dođe, kaže, ja hoću da dođete gore kući u Dupovce. Ta neka ljubav, to nešto ne mogu opisat. Šta ja znam, neka ljubav, nešto je u meni bilo, ja moram sa njim da živim, ja gotovo udala sam se, nema druge. I tako dan po dan, koliko sam imala 20 godina i u 21. godini rodim jednu čerku. Ja jedno jutro pošao na posao, kaže ona meni, vodi ono, gdje ću bonovat? U bolnicu rodit će ti. Šta ti, jer ko majka ima još dva mjeseca? De Boga ti kaže, ne drobi. Vodi je, rodit će ti. I stvarno, ja nju povezao u bolnicu, nisam se ni vratio dole, pošto sam radio u domu zdravlja, to se odmah oni moji stvorili, svi gore. Rodila nam se čerka i sutra dan ja idem sa punicom da obiđemo nju. Nešto je bilo malo komplikacija, pa nije odmah izašla. A doktor Mijatović bio doktor koji je naš bio kućni prijatelj, tako da on meni kaže, nemoj se igrati, neka ostane. I ja s punicom gore, kako ćemo mi pod prozor, jedan čovjek psuje, gore na prozoru mu žena, da joj majku, vodi ga, čači, a ovo, a ono. Ja gledam u njega, šta ti je rekao čovječe? Kaže, rodila mi čerku, ja hoću sina. A ma šta si rekao, posio, to ti je iniklo i ja poput njega i pobijem se. Malo bio i popio, veseo. U tom se punica zadera, milicioner se odnekle stvori. Šta radiš ti? Ma šta radim, rekao? Pa pogledaj budale, rekao, psuje ženi ovo ono, on za pendrek i odvede ga dole. Ja se da kažem, meni punca, pa šta mu bolan uradi, kako ga preturi? Ma on je odmah na glavačke dole odletio. Ne mogu, kako će psovat, onako, baš bezobrazan. Kaže, vodi ga čači, da je čača. Uf, a mene to pogodilo. Pa neki je zdravo dijete, mi jedva čekali da vidimo šta mi se je rodilo. I ova mislila, ja ću kazat, što je to? Međutim, meni čerkica bila draga koko. I poslije dvije godine rodi nam se i druga, koja je poslije ljubav nastala između nje i moje majke. I ja njoj sam duboko zahvalan. Majku mi je pazila ko oči. Ko oči. Toliko je ona nju, a i majka je poslije je više volila nju nego mene. I to bi mi odmah prigovor, kaže, samo odeš od negdje, ja što kazat. Pa majka, čiji sam ja, li sam ja tvoj ili njen? Samo se pomakni, ja ću njoj sve reći. Svekrva mi je pomagala se u svemu. Onda se ona sve to je već da prošlo, no njeno što je bila ljuta na mne i tako da ona je bila jako fina prema meni. I tako Memo je bio dugo godina u inostranstvu, ja sam s tom djecom se borila. Poslije kad su djeca odrasla, ova mlađa nam se udala, on je došao iz Libije kao plače, šta ja znam, kao djete, još su one male za njega, ali on nije osjetio to da je on... Ali nisam ni osjetio kako su mi narasle. Da su one narasle, da, jer on je ja bio... Ja sam mislio da su djeca.
Da su još djeca u međuvremenu, one su već 20, po 20 godina imale, da je to već bilo... Nikad mi teže nije bilo tu noć kad sam ja sletio na aerodromu Sarajevo, ona je mene dočekala tu i poželio djecu. Da bi ona istog momenta samo mene dočekala i to je toliko se čekalo da vidi hoću li ja sletit, tu je noć sudala. I kad sam ja došao kući... Mlađak čir. Gdje je ona? A ja pogled, pijan, došao u avionu, zabavljao sve. Ona mi jedna stjuardesa kaže, druže, gdje ti je viski? Koji reko viski? Pa kaže, ona je što si kupio. Pa nema, kako nema? Preko pio svak, morao je pit, kad sam ja hodao i pjevao. Kaže, ja ću vam iznijeti ono na carni, da ne možu pronijeti. Ma kako u carni? Reko, nema viskija. Kako nema? Pa nema, popili sve. 6 boca. I valjda kad sam ja došao kući, to je mene pogodilo. Punica poput mene, pa nemoj, ali ne mogu se, hoću poludit. Djec, ne znam kako su mi uopšte narasle, ona se izborila s njima, stvarno ja njoj svaka čast. I odgojila ih, što je najvažnije, odgojila ih jako fino. I danas Danile se ofali, sad imamo, hvala Bogu, troje unučadi. Od jedne čerke dvoje, a ove baš te što se mlađa udala, od nje imamo samo jednog unuka. Ovo sad, bit će futbaler, valjda je na dedu. Mora me moliti da joj halalim. Slomila je nogu pa sam je nosao. A ona meni nije i ja sam slomio nogu. Toliko sam igrao i futbal i folklor, nikad nisam slomio, nego pred kućom slomim. Ali nije meni tada, ona nije bila u Njemačkoj i nije mene nosila. Pa bilo je priča, bilo je svakakvih priča. Kaže, Memo je mangup, on će nju izvodati i ostaviti. Mislim, toga je bilo. Bilo je i s njenje strane od familije, svašta je bilo. Čak šta bilo je, ne što je mame i tate, nego od rođaka, gdje su plaćali da me neko kokne. Meni je dolazio momak, kaže, Memo, ovo su pare, idemo i popiti. Ja ne znam, zato nisam čula zato da si htjela. Bilo je, poslije bilo i crvenjenja, jer ja sam saznao od koga je, gdje, međutim okay. Nije to ništa toliko, jer taj momak koji je meni kazao ovo su pare, ajmo mi popiti. Jer ja sam bio miljenik svih nacija i svih ljudi. Nema, ja mislim da imam preko 50 kumstava u Hadžićima. Jer u to doba vrlo je malo bilo kola. Ja imao auto pa svugdje u svatove. Ali bio sam i druželjubiv. Šta ja znam, i svak me je volio. U to vrijeme ja, bilo nam je fino, stvarno. Nije to, mislim, to ja nisam pridavao ni truni, niti sam se čega plašio. Mi smo se volili, baš nas briga šta ko kaže i šta ko misli. Meni je bitno da su meni, moji i njeni roditelji, da je bilo sve fino. 40 godina braka, a 15 godina odvojeni u braku. Sem ono što bi po mjesec dana dođi na godišnji odmor, to je sve bilo, a ovo drugo je, sve smo bili odvojeni. Moja